Napisao sam knjigu, naslov nosi Zločesta kamenčka bukva. Znači, to je ovo sljedeće budući. To sam opisao ono što sam ja doživio i šta sam ja vidio. Najteže mi je bilo kad sam iznio rođaka. Dijete, nije bilo punoljetno, od 15 do 16, možda do 17 godina. Damir Halilović. Mislim da je Halilović, Oštivice gore. Njegov otac i moja mati su tetiče. Bila mu, ja sad ne mogu da sjetim. Tako mu odsjeklo nog ovaj dio, da li lijevo ili desno. I bio je svjestan, ali nisam mu se javio, iznio ga nam, ovako znaš, livada. Sjećaš se mi livade i one mjesečine. Iznio ga je tu sa ostavljom gdje smo ostavljali, gdje smo i slagali one ranjeni. I onda sam odatle otišao. Koliko je bilo otprilike tu? Boga mi... Po tvojom viđenju. Mislim što smo iznijeli vi. Ja i mrtvi. Ja mislim, bar što sam ja vidio, a ja sam ošao sam brzo. Ja, bar jedno stotinjak sam, ja, ono što smo iznosili svako svoga i ono. Yeah. Razumiješ? Bar... Pa si tu buku vidio? Ja buku nisam vidio, ali sam čuo eksploziju. Yeah. I kad je počeo od roka. Je li još ko poznat bio tu? Pa bilo je tu mojih komšija, bilo je... Ostali su Azmir, Jeržić. Tu sam se sa Zevatom sreo izbjećevi i on meni viđe i kaže, Mikane, džes, šta ima, kako je tu? Kažeš, pa otkud si? Džes, ti? Kaže, dobio sam naređenje, dokle je bio dola, ne znam, ne mogu ti reći. Kaže, dobio sam, možda je to bilo i 12 sati noć kad sam tu sreo, ne znam. Ovakša me eksplodirala bukvalno. Kaže, Mikane, dobio sam naređenje da organizujemo nošnju ranjenika. Tad sam ja i našao tog mogođaka. Tad su Glogovci otišli bili? Ne znam ja, ne mogu ne reći. Ne znaš ništa. Mislim da ti ja kažem, ne mogu. Ja. I onda smo ja i tu Zele malo pomalo, počeli smo se svađati, ja kažem njemu, Zele, tebe je neko na Samariju, hajmo Zele. Kaj neću, a kad sam ja izdao tog rođaka, ja viće, hajmo Zele, hajmo, a bila je možda 1.20.30 sa njim momaka. Mm-hmm. Mislim, znam te momke iz Uđelja, ne znam imena. I ja se tu Zele malo, neko odaja Zele, znaš. Je li Zele bio pri svojoj svješta, ali misliš protiv njega? Jeste. Ne znam što od koga je dobio na režini. Ne znam, stvarno ne znam. Mislim, ovo ti ja pričam ono što... To je što se tiče Kamenčkog brda i bukve te. Ja, onda kad sam ja pošao odatle, dobro opisao sam ja kako je to počelo, kako sam se... Ja, u knjizi sve stoji. Sve u knjizi stoji. Svi detalji, neophodni, da neko to stvori sebi sliku. Ja. Onda sam pošao, ponio sam stvar, naletimo na mog komšiju Mehmeda, Garajevića ranjen u Butinu, nije ko ustoštićen. I ponesimo ga, ja, moj komšija Azmir, rođak Jusuf. Moj rođak, kako je, sad kako da ti kažem, zbrežujka, i nosimo, mi prvi nosimo, vat. I nosimo, i ovako uleti jedan sa zavraćen rukavku, čimam se ko neka žuta, ona jakna, u lijevoj ruci pištolj, u desnoj noži, tak, dok ja spustim Mehmeda, onu moju pušku, uvijek se nosio metak u cijevu, samo bila zakućena. Kaže, nemoj naš, i nisam opalio. Ponesemo mehe da je ovako zbriž uvijeka, to, nisam prošli. Oni su već bili u koloni četnici. Oni su već tu, vjerovatno su bili. I sad ovako jedno 70 metara ima, etko odavde sad do ovde i puca na nas, znaš. Po nama baš, pogod jednog, ne znam ko je. Pogođen sam nije više progovorio. Mi svako bacimo mehe da, ozgo, samo kratki rafal. Pitam ja, ima li neko onaj ručni bacač? Ja sam rađu ručnim bacačem, znaš. I ovdje i u bivšoj ima, za vrijeme rata. Nema niko. Kad jedno dijete, ba, evo sad vidiš ovi klinci. Nosi LPG i 4 granate. Rako, otko tebi tu? Našu. Kaže, dao mi neko. Ko ti dao? Kada dao mi jedan borac, rekao da ovo moram nositi. Rako, znaš pucat? Kaže, ne znam. Nisam ni ja nikad pucao iz LPG-a. Ko zna, ne zna niko. Daj mi ja ruku moju automatsku pušku. Rekao, hajde ja to malo pregledam. Vidim ja, znam ja to. Provućim ja. Sija, purkuša, jedna hađinca.
vjernica prava iz Srebrenice. Njen sin je držao, onaj, drži danas dana od Ulo, onaj, restoran u Srebrenicu. Ona je mene naučila, ovaj, na konaci, kaže, sine Mikane, a Jaškovo sam jeznom čirkom, znaš. Kaže, sine Mikane, ovaj, sam tri put kuk glava proučiš i Allah je dao, znaš, dotad sam imao straha. Mislim, ono, stvarno, znaš, nema, budala se da ne plaši. Izađem lijepo, polako, proučim, bismilo, tri put kuk glava, ne mogu sad sam, ali to sam imao bio žiška očeka, ba. Izađem. Rekao, kad ja opalim, gore, ti juka rafali ovi, bismilo, bum, opali ono. I rekao, a prije su dovolili, kad ja opalim, ja skačem, trčimo gore pravo, a ti juka sa automatskom roka i gore. I bila je još jedna papovka, 1.48 sa činim se. Mi smo istrčali tu, možda ti 70 do 100 metara, ja ne znam, maraton, ma kak je onaj šprinter. Nismo mi tu vidjeli, daleko, nitko jauči, nitko pomaže, nismo mi tu koga vidjeli. Nije zapucalo više. Više je zapucalo, nije. Da li sam ja pogodio, da li se on razbježao? Možda ste bili naš, ja. Ko će ga znati? Ko će ga znati? I onda smo, eto, to ti je, ono, razumiješ?